dan, avion kompanije Lufthansa koji je sa Beogradskog aerodroma poletao za Cirih vraćen je posle samo 10 minuta u Beograd zbog ptice koja je uletela u motor. U avionu je bilo 160 putnika i on se bezbedno prizemljio na pistu aerodroma Nikola Tesla. Na telefonskoj vezi je Vladimir Plemić, rukovodilac operativnih poslova aerodroma Nikola Tesla. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Koliko je situacija bila ozbiljna? Pa da vam kažem ovako, morat ću prvo za početak da se ispratim. Znači, nije u pitanju avion Lufthansa, nego u pitanju avion Swiss Airlinesa. Znači, u pitanju je bio Airbus 320 sa 158 putnika, koji je saobraćao na rednoj liniji Beograd-Cirih. I on je prilikom poletanja u 15.43 imao kontakt sa jednom pticom. Tačnije, zakačen je motor broj 2. Prema standardnim procedurama u ovakvim situacijama, avion se vraća na polazišni aerodrom, to jest u našem slučaju aerodrom Nikola Tesla, avion je bezbedno sleteo, putnici su iskrcani, trenutno se nalaze u našem terminalu, dobili su osveženje i u večernjim satima će nastaviti svoje putovanje ka daljem odredištu. Tako da situacija nije bila dramatična, kako sam rekao na početku, to je standardna procedura u ovakvim situacijama i ništa nije bilo normalno toliko. Da li se i koliko često događaju ovakve stvari? Pa da vam kažem, znači često se događaju ovakve stvari. Te stvari se dešavaju, pa kod nas, pošto imamo službu rastarivanja ptica, u jako malom procentu. Na svetskim aerodroma je to izraženije, ali kod nas je to svedeno na minimum. Znači možemo računati kao malo ne na statističku grešku. Rekli ste, avion se vratio, putnici su izašli iz aviona, dobili su osveženje, na aerodromu su. Pretpostavljam da to i jeste procedura u takvim situacijama. Tako je, apsolutno procedura. Avion mehaničar i ja tehnik je pregledao avion u večernjim satima, a putnici će biti rerutirani na druge letove. U stvari, to je pitanje za avio kompanije. Kompanija će odlučiti kako, da li će poslati drugi avion ili će ih rerutirati preko drugih destinacija ka krajnjem odredištu. Svi ostali avioni po redu letenja, pretpostavljam, danas? Sve ostalo ide kako treba, nikakvih problema više nije bilo, sem ovog, ajde da kažem, sitnog incidenta, ali nije, da ne zovem, ajde, sitan incident, ali to je standardno, to se dešava svuda u svetu, mi na to toliko ne obraćamo pažnju. Hvala što ste se uključili u Beogradsku hroniku. Dakle, evo, čuli ste, dešava se češće na svetskim aerodromima, ali dešava se i kod nas. Pa nije ni čudo, Beogradski aerodrom polako, ali sigurno počinje da liči na one velike svetske. A Miholjsko leto se ne predaje. Nekome je milo, neko priziva već kišu. Bilo kako bilo, i sutra će biti sunčano i bit će jako toplo. A kome je u ovakvom danu teško, a kome lako? Istraživanje Sanje Belović dalo je potpuno neočekivani rezultat. Nalazimo se na zelenom vencu, slađo 36 stepeni, znači maksimalna je obistinjena temperatura. Sa nama ovde i putnici koji čekaju prevoz do kuće, neki se vraćaju s posla, neki tek idu u posetu, sa nama jedna gospođa. Dobar dan, kažite mi kako podnosite vrućinu? Ogrenite se samo malo. Pa pravo da vam kažem, više izlazim iz kuće. Više izlazim, jer kad ležim nekako mi je teže nego... A gde idete sada? Na kojoj destinaciji? Sad idem Banovo brdo na Čukarici. Jel vam smeta u autobusu vrućina? Pa ne smeta. Jel smemo da pitamo za godine? 80, 35. rođena. Svaka vam čast, to tamo lepo da kažete drugim ljudima da ne sede nego da izađu. Pa da bome, sigurno. Hvala vam puno i prijatan put do Banovog brda. Da podsjetimo, 115 poziva hitnoj medicinskoj pomoći u toku dana, povećan broj poziva, samo 50 poziva na javnim mestima. Uglavnom su to kolapsi zbog nagle vrućine i sutra nas očekuje još toplije vreme sa maksimalnom temperaturom do 37 stepeni, zahlađenje u nedelju u drugoj polovini dana kada nas očekuje kiša i pad temperature. Toliko odavde. Slađom. Hvala ti, Sanja. A u današnjoj Beogradskoj hronici gledate i sledeće. Čega sve ima na šalteru izgubljeno nađeno na Beogradskoj autobuskoj stanici? Zašto kažemo da su daroviti ljudi često teškog karaktera? Da li je to i naučno dokazano? Kako je ples 40 devojčica na Trgu Republike za trenutak zaustavio prolaznike?
A događaje na Horgošu promenili su putanju migranata. Od juče je u Hrvatsku ušlo više od 6.000 izbeglica. Nekoliko hiljada ljudi na železničkoj stanici u Tovarniku čeka voz kojim će biti prebačeni u neki od prihvatnih centara. U jednom trenutku migranti su probili kordon hrvatske policije. U Tovarniku je reporter RTS-a Ivana Miloradović. Ivana, da li je atmosfera i dalje napeta? Ne, atmosfera nije napeta. Kordon je probijen negde oko 15:30 i informacija da oni čekaju voz u Tovarniku je netačna, jer voz njih čeka u susedno mesto, ne u Tovarniku. Tu informaciju su oni dobili na početku dana i zato su se okupili i ovde ih je sprovodila hrvatska policija. Ali ono što hrvatska policija trenutno čini jeste da ih autobusima kontrolisano sprovodi do narednog sela iza Tovarnika, gde ih vozovima transportuje ka Zagrebu. Imigranti su izuzetno zbunjeni zbog svega ovoga. Jako je malo ljudi koji znaju arapski i koji mogu sa njima da se sporazumeju. Crveni krst Hrvatske ne može da podmiri njihove potrebe, iako su, ja sam to proverila u lokalnim radnjama, otkupili sve od lokalnih pekara što su lokalni pekari mogli da proizvedu, kao i iz lokalnih radnji, ali za ovu količinu ljudi to je nedovoljno, tako da nema dovoljno vode, trudnice su u lošem stanju, deca su dehidrirana, dobijaju napade epilepsije od vrućine, izuzetno tragična humanitarna situacija, ali posle probijanja kordona se dogodio, da kažem, jedan komičan element u celoj priči, zato što su se izbeglice razmilele po selu. Dok hrvatska policija je prvo pokušala da ih zaustavi novim kordonom, ali je shvatila da su se oni razmileli po okolnim ulicama, tako da možete u Tovarniku zateći hrvatske policajce koji se objašnjavaju sa imigrantima, pokušavaju da im objasne da nikako neće moći da sedne autobus za Zagreb, autobus redovan na hrvatske linije. Razne scene nesporazuma se tu dešavaju. Neki policajci su i sami toliko iscrpljeni da leže po okolnim jarkovima. A ono što je najvažnije, što je osjećaj ovde, to mi je rekao jedan Sirijac iz Alepa, jeste da je osjećaj da ih je Evropa prevarila. Sirijac iz Alepa mi je rekao, Evropa nam je rekla da će nam otvoriti svoja vrata, mi smo zato krenuli, a sada nam zatvara jedna po jedna vrata, ja bih sada želeo da se vratim kući u Siriju. To je dominantno osjećanje ovde danas na Tovarniku među imigrantima, onima kojima nije toliko pozlilo od vrućine i od čekanja i od neizvesnosti, da je morala da im bude pružena hitna pomoć. Medicinske ekipe u Tovarniku su mi rekle da rade kao na traci. Ja sam bila svedok tragičnih scena, od toga da žena izgubi svoje dete, do toga da trudnica leži na zemlji. Ivana, hvala na uključenju. Proveravamo i druga vrata zbog zvaničnog zatvaranja graničnog prelaza Horgoš na 30 dana. Sav teretni saobraćaj sa Mađarskom preusmeren je na granični prelaz Kelebija, gde su danas kilometarske kolone kamiona. Putnički autobuski saobraćaj odvija se naizmenično, suprotnom trakom uz asistenciju saobraćajne policije. Nešto više od 24 sata prošlo je od jučerašnjeg obračuna mađarske policije sa migrantima na Horgošu 2. Kakva je danas atmosfera na tom delu mađarsko-srpske granice? Pitamo našu Jelenu Obućinu. Jelena? Potpuno drugačije slađena. Naime, ovde je sasvim mirno. Ima ljudi na Horgošu 2, ja se ne bih usudila potpuno da dajem procenu, ali više stotina njih. Oni su danas održali jedan miran protest i na svojim parolama ispisivali i pitali šta se dešava sa ljudskim pravima. Nekolicina njih i sada u ovom trenutku sedi ispred granice sa Mađarskom. Kao što vidite, to su uglavnom invalidi. Ovde nema sada mnogo ljudi koji su u nekoj vrsti protest, ali je krajnje evidentno da sa druge strane nema ko da ih čuje. Naime, Mađari su vrlo brzo, još sinoć, postavili žicu, a potom i jutros vratili kapiju. Dakle, ovde je situacija dosta mirna. Kao što rekoh, nema nikakvih incidenata. Jako je vruće. Ovi ljudi nemaju čak ni dovoljno vode. Moglo bi se reći da je to ovde jedna prava dragocenost, ali su, čini mi se, pristali u mnogo većem broju nego što je to izgledalo kada vam oni daju izjave da
da odu dalje. Ovde su organizovani autobusi i oni ih odvoze ka Hrvatskoj, kako ovde, tako i na Horgošu 1. Meni je bilo interesantno, naša ekipa je danas proveravala kakva je situacija i na Horgošu 1 i na Horgošu 2 i u prihvatnom centru u Kanjiži. Na Horgošu 1 zatekli smo mlade ljude koji igraju kurdistansko kolo i koji su optimisti, koji kažu da se nadaju da će stići tamo kuda su i krenuli. Dok je, recimo, prihvatni centar Kanjiža prilično prazan, tamo je svega 20-ak ljudi i među tim ljudima sreli smo i neke ekonomske migrante. Ovaj put kudi kamo za njih će svakako biti mnogo teži, ali se i oni nadaju uspehu. Dakle, situacija na Horgošu znatno drugačija od jučerašnje, kada, kao što si rekla, je ovde bilo i suzavca i sile i sukoba sa policijom. Slađana? Hvala ti, Jelena, na uključenju u Beogradsku hroniku. A danas je stigla i vest da je policija po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal u sklopu višemesečne istrage uhapsila 9 osoba za koje se sumnja da su u periodu od aprila do septembra 2015. na području Mađarske i Austrije prokrijumčarile više od 400 ilegalnih migranata, državljana Sirije, Afganistana, Somalije, Eritreje i Iraka. Zloupotrebljavajući njihov položaj, ova grupa naplaćivala je 1200 evra po ilegalnom migrantu za nedozvoljeni tranzit iz Beograda ka Mađarskoj, odnosno Austriji. Svakog minuta na Beogradski aerodrom stiže 12 novih putnika. Istorijski rekord oboren je 1. avgusta kada je u jednom danu na aerodrom sletelo i sa njega poletelo više od 20.000 ljudi. Danas istražujemo šta znače ovi brojevi i ovi rekordi. Zbog gužve na Beogradskom aerodromu i užurbanih putnika koji čekiraju prtljak, stiče se utisak pojačanog aviosaobraćaja. Aerodrom Nikola Tesla očigledno je postao tranzitna tačka za putnike koji nestrpljivo čekaju naredni let. Adaptiran je i terminal 1 koji je sagrađen čak pre 60 godina. Sada je olakšao putnicima servis šetnju sa jednog na drugi kraj zgrade. Umesto dosadašnjeg kancelarijskog prostora na 1450 kvadratnih metara, osmišljen je baby room za roditelje, a uskoro će biti opremljen i aerodromski restoran. Onaj prvi sprat smo renovirali pre par meseci, to je pušteno u funkciju. To su novi granični prelaz sa četiri šaltera gde putnici mogu da prođu. To će biti komercijalni sadržaj, bit će kafići, restorani. U fazi smo renoviranja i terminala 1 ovog prizemlja. Kroz aerodrom godišnje prođe 4,6 miliona putnika. Prema oceni stručne javnosti, proglašen je za vodećeg u regionu. Zato je dobio i priznanje Euroani koje se dodeljuje na osnovu biznis analize prema broju putnika i avio-operatera. A novi check-in kiosk skraćuje putničku proceduru i čekanje na šalteru. Najpre mogu izabrati kompaniju kojom putuju, zatim jezik koji će koristiti, a onda ih dalje aplikacija sama na vrlo jednostavan način vodi kroz proces registracije gde oni su u prilici da izaberu sedište na kom će sedeti, što se pokazalo kao jedna od najbitnijih i najinteresantnijih stvari za svakoga ko putuje. Na kraju dobijaju boarding kartu sa kojom mogu odmah da idu na pasošku kontrolu. Ekipa Beogradske hronike ušla je i u međunarodnu zonu za odlaske, gde je osmišljen novi prostor za odmor. Novina je i salon za putnike biznis klase stranih kompanija, a informisanje putnika olakšao je bežični internet u celoj pristanišnoj zgradi. Takođe imamo Android i Windows mobilnu platformu koja omogućuje putnicima da u svakom momentu saznaju gde je avion, da li je u prilazu, da li je u poletanju,
koliko kasni eventualno. Istorijski dnevni rekord aerodrom Nikola Tesla zabeležio je 1. avgusta, kada je registrovano više od 20.900 putnika. Ako se uzme u obzir i broj pratilaca, onda je taj broj tri puta veći. Prema zvaničnoj statistici od početka godine, u aerodromskoj zgradi beleži se 12 putnika u svakom minutu. Evo, gošće je već ovde i nazve već pričamo, a vi ćete sada čuti o čemu. Dakle, najavila sam na početku. Šta je još osim talenta potrebno darovitim ljudima da bi do kraja ostvarili svoje potencijale i postigli uspeh? Jasmina Šefer iz Instituta za pedagoška istraživanja 30 godina bavi se ovom temom i ona je danas gošća Beogradske hronike. I nekako bih volila da krenem odmah od pravog primera. Ajmo ovaj poslednji. Novak Đoković, US Open. Finale. Publika je nekako protiv njega, navija za Federera, a on kaže kako čuje, posle meča priča, kako je čuo nešto sasvim suprotno od toga. Drugo, sad pitanje je da li je to samo metafora. Ja verujem, pošto on sigurno izoštrenih čula i vida i sluha i svega, da je on čuo da je Federer. Ne znam, to on mora da potvrdi, ali ja bih rekla da on to je znao i čuo. Ali hteo je drugačije. On je hteo drugačije i on je u svojoj glavi to preveo. Je li to snaga volje ili šta? Pa jeste svakako snaga volje, sposobnost da se ponašate u situaciji nezavisno od pritiska sredine. I da ste u stanju da se distancirate. I na kraju da pratite, ja mislim da to Novak ima, sposobnost da, mislim da on najviše se uzbudi kada on nije ispunio očekivanja svoja. Više nego ako nije ispunio tuđe očekivanja. Jer on ima visoke kriterijume i nekako kad god mu nešto ne pođe za rukom, on se na sebe ljuti. To smo videli. Znači, to mu je važnije nego šta će publika da kaže. Tako bih rekla. To je jedna sposobnost da se distancirate, jedna autonomnost da ste vi sebi sudija, a ne neko drugi. Da li svi daroviti ljudi moraju sebi da postavljaju visoke kriterijume? I šta je darovitost po definiciji? Znate šta, prvo, poznato je da postoje daroviti koji se nikad nisu otkriveni kao daroviti. Ko je kriv za to? Pa, mislim, može da bude i škola, može da bude loši podsticaj u sredini i tako dalje. Dakle, oni su neprimećeni. Ali jedan stvaralac koji ima jedan darovit čovek koji ima taj jak unutarnji poriv, on nadopunjuje taj svoj talenat i sa tim drugim osobinama koje su mu potrebne, kao što su energičnost, sklonost ka riziku, znači ne plašim se da napravim grešku, sigurnost u sebe, nezavisnost od autoriteta. Evo, to je primer. Malo pre smo imali taj primer. Nezavisnost, ako je publika neki autoritet, šta većina misli o meni, recimo, ja sam nezavisna u odnosu na to i ja pratim svoj flow, što bi se reklo. To znači pratim ono što mi govori intuicije, kuda ja treba da idem. A je li to taj moment kada je intuicija jako važna? Pa ne u ovom slučaju kad vi morate da se borite s okolinom da je intuicija važna. Kada je važna? Intuicija je važna onda kada se vi dugo bavite, zapravo ima efekta, onda kad se vi dugo bavite nekom oblašću i to toliko uđe u vas, toliko vas prožme, da vi prosto spontano radite neke stvari koje bi inače u drugim uslovima morali da razmišljate da bi ih tako radili. To je ono kad imate prosto onaj glas u sebi koji vas vodi. I to se postiže obično kada vi jako, jako dugo provedete u nekoj oblasti baveći se njom. Znači, talenat da, ali velika posvećenost i mnogo rada. I kad ste vi onda u toj oblasti, vi osjećate iznutra. Vi prosto znate kako stvari stoje i možete mnoge stvari spontano da radite bez da analizirate unapred da li je to ovako ili onako, pa onda naknadno analizirate. Sami ste rekli, mnogi talenti nikada nisu otkriveni. Da li je kod nas možda sistem pogrešno postavljen? Neki talenti, zašto ih mi ne stimulišemo? Pa mi... Ili možda jednostavno je da svi nekako budu ujednačeni i da budu prosečni? Znate šta, veliki izazov za nastavnika se bavi talentovnom decom. Znate, on mora da bude, on mora da bude, ajte sad ću da napravim metaforu, mora bude jedna gromada od ličnosti se bavi talentovanom decom. On mora bude sposoban, prvo mora mnogo da zna, zatim mora bude sposoban da kaže da ne zna. A ili imamo mi takve nastavnike? Pa,
mislim, mi imamo nastavnike koji su, kako kažem, na ivici egzistencije, izmučeni su. Oni nemaju ni motivisanost da to sve rade. Nisu motivisani dovoljno. I sistem ih ne podržava. Vi imate, recimo, decu pripremate za takmičenja. To je, recimo, tipično u školi. I onda takmičenje su mnoga, ne sva, ali mnoga, tako koncipirana da deca moraju da znaju sijaset činjenica da bi prošla ta takmičenja. Umesto da im podstiču kreativnost, da rade na projektima, da malo to što je zapravo stvaralački akt podstaknemo, bar kod te dece koja nam se ističu, ne, mi ih stavljamo u jedan akademski okvir i dalje i tražimo visoko akademsko postignuće koje se može onim prostim učenjem savladati. U nekim predmetima, ne u svim. Je li tačno da su talentovani ljudi teškog karaktera? To je teška reč. Pa kako onda vi formulišete? To je teška reč. Oni su zahtevni prema sebi, mogu biti zahtevni prema sredini. Mogu biti nekad netolerantni zato što imaju svoj put, svoj cilj, fokusirani su. A opet s druge strane mogu u svojoj ličnosti obuhvatiti i suprotne osobine. Na jednoj strani mogu biti vrlo netolerantni, a s druge strane mogu biti vrlo tolerantni. I ako uspiju da te dve suprotnosti spoje, onda oni imaju dobru kombinaciju. Onda oni imaju i socijabilnost koja im je potrebna, a imaju i onaj deo fokusiranosti i sposobnosti da se isključe iz sredine kako bi išli tim putem kojim moraju da idu. Ja se nadam da su vas čuli. Mi imamo mnogo talentovane dece. Nadam se da će obratiti pažnju na njih i da će ih prepoznati i pomoći im. Postoji u Zavodu jedna strategija koja još nije realizovana i mislim da nije čak ni videla svetlost dana. Pa onda možda može da se nešto uradi i sad ako počnemo. Možda može, nadam se da može. Hvala što ste bili gošća Hronike. A reportaža koja sledi mnogo više je od priče. Čega sve ima na šalteru izgubljeno nađeno na Beogradskoj autobuskoj stanici. Zahvaljujući Slavki Rabrenović spremačici, evo, vidjet ćete čega. 300 američkih dolara, skoro 400 evra i nekoliko turskih lira. Toliko novca bilo je u novčaniku koji je spremačica Slavka Rabrenović našla na Beogradskoj autobuskoj stanici. 40-godišnji Sirijac izgubio ga je sat vremena pre zatvaranja autobuske stanice, ali se brzo setio da može biti tamo. To je uz mali ranac sve što je poneo iz svoje zemlje. Kad je video da smo mi to sve njegovo našli, njegovoj sreći nije bilo kraja. Počeo je da grli, da se zahvaljuje. Posle pređenih ni malo lako nekoliko hiljada kilometara nije ni čudo. Prošle nedelje uz pomoć građana koji su bili na dolaznom peronu autobuske stanice, obezbeđenje je brzo pronašlo roditelje deteta koje se izgubilo. Torbe, paketi i ostale stvari gotovo svakodnevno se nalaze. Obaveza zaposlenih je da se prijavi policiji, ali u dogovoru sa njima se čuva dok po njih neko ne dođe. Naši su ljudi vrlo pošteni, korektni. Nikad se nije desilo da naš radnik nađe nešto da ne prijavi, da ne odreagujemo na pravi način, ma koliko to vremena oduzeli, ma koliko to koštalo. Jer znamo šta znači ovim teškim vremenima. Na autobuskoj stanici, kažu, najlakše je sa mobilnim telefonima. Svi su zaključani i imaju posebne šifre koje znaju samo vlasnici. 20. septembra Zdravko Čolić će pevati Nišlijama. Dok se priprema za taj nastup, uključuje se u Beogradsku hroniku. Čolo, dobar dan. E, dobar dan, Slađo. Kako ste, da? Mi odlično, mi radimo. Imamo samo jednu malu izmjenu, 25. to je sljedeći petak, to je u najavi. Aha. 25. septembra, to je sljedeći petak, eto, pošto 4 godine ponovo u Nišu. Južna varijanta, temperament, svi smo zajedno. Posle toliko koncerata i posle toliko nastupa, šta je izazov? I da li ima treme? Pa mislim, treme nema, pogotovo kad su ljudi koji te prate godinama s tobom i onda je to neko i veliko zadovoljstvo, naravno. I što je najvažnije, ponovo vraćanje u grad u kome smo, bar jučer smo na konferenciji za štampu u gradskoj kući, evocirali neke lijepe uspomene, pa ne znam, od doma armije preko sportske dvorane, Čajir do stadiona, trga, pa ponovo do sada ove tvrđave u kome se, eto, posle 4 godine ponovo održava koncert, znači onako lijepo druženje
sa Nišom, sa okolinom, sa južnom varijantom srpskom, tako da eto, ono, to je ovako baš jedan izazov, ali sa druge strane je zadovoljstvo što smo ponovo zajedno. Jel? Super. Nedavno koncert u Lincu, čini mi se da se ti utisci nisu potpuno slegli, jel da? Evo, mi gledamo sada te kadrove. Rijetko je, znaš kako, rijetko je, ovaj, svi su nekako pozitivni i naravno, kad te cijeli grad i dijaspora, ova naša, jel, kažem, balkanska, koja je gore u svom dijelu Austrije, dočeka lijepo i gradonačelnik koji izađe na binu, onda bi ja poželio da i mnogi naši gradonačelnici nekako učestvuju u tim kulturnim, sportskim i ne znam, pa i estradnim programima gdje su onako i na bini i okolo, ali ne da su izbori samo u pitanju, nego i da oni prisustvuju kao ljudi koji vole muziku, naravno, i vole da se druže sa publikom i sa pogotovo tim našim svijetom koji čini jako važan i vrlo procentualno utjecajan faktor u austrijskom društvu, jel? Tako da je to jako lijepo i to ljudi onda na nekakav način ili ispoljavaju. Tako da jedan vrlo onako srdačan, simpatičan lik u vlasti gradonačelnika Linca je ovako baš tu dobro došao, pa jedan srdačan lik koji stvarno se pojavio i svi smo ga onako, ne znam, toplo pozdravili. Tako da i to bi bila kruna nekog ovakvog boravka od nekog dana. Sećaš se da sam te pitala pred beogradski koncert kojom ćeš pesmom početi, pa te sad pitam i za Niš. Da li ćeš nam to otkriti ili ne? Pa ne znam, možemo se vratiti u ta doba jedno od Montenovih, pokojnog Montena pjesama, da li je Gori vatra, ali neka bude sinoćnice bila tu, zato što je to prva pjesma koju smo ja i Kemal, kad smo posle šlagera sezone zajedno nastupali na tim koncertima tokom 70-ih u Nišu, izvodili, tako neka bude eto, i na malo osvrti i na sjećanje na Kemala Montena, jedna od njegovih pjesama, neka to ovaj put umjesto Gori vatre bude sinoćnice bila tu na tvrđavi. Tako da, eto, malo vratimo se u te neke početke kad smo onako pjevali u salama doma JNA, ne znam već da je to bilo u to doba. Tako da, eto, nekako vratit ćemo se u te 70-te, ali ćemo proći od repertoar do današnjih dana do nekih novih pjesama, što će vjerojatno svi dobro dočekati. Iako pretpostavljam da znam tvoj odgovor, pokušam sada javno obećanje kada ponovo dolaziš u Beogradsku hroniku. Da li pa, evo, pre novog CD-a? Naravno, kad me pozoveš, znači, i ti rado se uvijek, divni ljudi, novinari koje ja volim, tako da vama se ne može odoliti, vi ste, imate tu energiju koja je fatalna, tako da. Hvala ti, zvaćemo te. Hvala, zvaćemo te u goste i puno sreće hvala. Na koncertu Nišu. Hvala, hvala puno. Hvala na uključenju. A demografska slika u Srbiji nije ni malo sjajna. Srbija je ispod evropskog proseka kada je rađanje dece u pitanju. Prvo privatno porodilište u Srbiji danas posle 25 godina rada može da se pohvali mnoštvom novorođene dece. Stopa rađanja u Srbiji je 35% ispod proste reprodukcije stanovništva. Čak i kada bi se odmah obezbedili maksimalni uslovi za rađanje i roditeljstvo, znatne promene demografske slike mogli bi se očekivati tek za više decenija. Vi danas slavite, doktorka, 25 godina privatnog porodilišta, preko 4.500 dece rođeno i začeto. Kakav je to osjećaj? Moram da kažem da smo mi ovde veoma svi srećni zato što danas obeležavamo 25 godina postojanja Jevremove kao ginekološke ordinacije koja je sa vremenom prerasla u specijalnu ginekološku bolnicu sa porodilištem Jevremova. I naravno da je to jedan veoma specifičan osjećaj, čak različiti u odnosu na druge oblasti medicine kada stvarate život ili pomažete nekome da se ostvari u roditeljstvu. Naročito danas, kao što ste pomenuli, kada je stopa rađanja dece u našoj zemlji sve manja. Najlepši deo posla je u stvari onda kada čujemo da se rodila živa i zdrava beba, a posebna čast nam je kada nas posećuju naši pacijenti sa bebama koje rastu i koji nam dozvoljavaju da pratimo njihov rast i razvoj i koji nas upoznaju sa njima. To je stvarno divan osjećaj. Posvećen tim od 50 doktora, profesora univerziteta i docenata na čelu sa profesorom Aleksandrom Ljubićem nastavljaju dalju borbu za roditeljstvo. O
Ovako je najavljena Evropska noć istraživača. Grupa 40 devojčica izvela je trominutni plesni performans na Trgu Republike. Ova manifestacija biće održana 25. septembra u 10 gradova u Srbiji, a ulaz će biti besplatan. Program će se održati na nekoliko lokacija do čitave Knez Mihajlova ulice. U dvorištu rektorata, univerziteta, u Akademskom parku, Pedagoškom muzeju ispod Hemijskog fakulteta i u tržnom centru Delta City. Ovo je današnja slika iz centra Beograda. A šešir groznica ili đeram groznica? Gotov je depo, znaju se i zakupci, ali nikako da se dogovori raspored tezgi. Već su vežbali jednom izvlačenje tezgi iz šešira i posvađali se. Ko će u Novi Depo kao svemirski brod na Đeram pijaci? Zakupci se znaju, njih 88, ali nema još ništa crno na belo, kaže direktor gradskih pijaca. Mi smo dobili listu zvaničnih predstavnika, potpisanu listu zvaničnih predstavnika od strane Skupštine, od strane svih članova Skupštine. Jednostavnije, pregovarači nemaju potpis svih zakupaca da ih zastupaju, a nema ni zapisnika o utvrđenom konačnom broju vlasnika 88 od 106. Zašto? Mi smo pogrešili što smo zakazivali izvlačenje. Mislili smo da ćemo da završimo te zapisnike i sad ćemo prvo da završimo sve pa ćemo zakazati potpisivanje. I to je jedini problem. Koliko dobijemo taj spisak, bit će napravljena zvanična rang lista koja će biti predložena nadzornom odboru na usvajanje. Ja sam predlagač nadzornom odboru. Naravno, ja neću da kaljem svoj obraz, nego ta lista mora bude uređena kako treba. Ima li još neki problem ovdje? Ne, apsolutno nikakav. Čisto da se zadovolji forma, svi će ljudi biti potpisani, izabrani određeni broj koji predstavlja sve bivše i buduće zakupce. Dobiti to punomoće. Da, da. Mi već imamo zapisnik, a imamo i saglasnost gotovo svih ljudi. A to gotovo može da znači i ništa. Ukoliko do sutra direktor ne dobije sve potrebne papire, tezge može podeliti i javnom licitacijom. I tada mogu biti znatno skuplje od 21.000 mesečno koliko su koštale u starom depovu. A mesto tezge izvlačit će se iz šešira. Zakupci su već jednom izvlačili, ali da bi utvrdili redosled izvlačenja ili prilaženja pravom šeširu, odakle će svako izvući svoje bolje ili lošije mesto. A ni ovo prvo izvlačenje nije prošlo bez svađe. Ne umemo ili umemo komplikovano. U subotu 19. septembra na vojnom aerodromu Batajnica biće održana manifestacija Otvoreni dan 204. vazduhoplovne brigade. Gosti Beogradske hronike su pukovnik Željko Bilić, zamenik komandanta 204. vojne brigade, sam dobro rekla? Vazduhoplovne brigade i potpukovnik Zoran Erić. O Bože, što su komplikovani ti činovi kod vas u vojsci. Dakle, uvek je veliko interesovanje za ovakve događaje. Zašto? Pre svega, dobar dan vama, dobar dan našim gledalcima. Zašto? Pa mislim da je vazduhoplovstvo u svim vojskama svijeta, pa tako i u našoj vojsci, jedan atraktivan vid, a pogotovo ovaj dan koja ima 204. vazduhoplovna brigada kao otvoreni dan, je prilika da svi građani Republike Srbije, pogotovo oni koji su ljubitelji, a mi ovaj put pozivamo svi građane dobre volje, da se pojave na aerodromu. Otvoren je širom kapije toga dana, nema potrebe za posebnim dozvolama, za posebnim traženjima, a mi ćemo se potruditi da budemo maksimalno dobri domaćini, da prikažemo građanima Republike Srbije, tadašnjim našim gostima u subotu, naše redovne zadatke koje izvršavamo, tako je, da im pokažemo zašto je to osposobljena 204. vazduhoplovna brigada kroz sve tri misije Vojske Srbije. Šta će moći da vide u subotu kod vas, građani koji budu došli? Pa građani će moći da vide svu avijaciju, odnosno sredstva ratne tehnike koje se nalaze na aerodromu Batajnica, počevši od lovaca MiG-21 i MiG-29 do školskog aviona UTVA-75. Da posjetim, to su vazduhoplovi 204. vazduhoplovne brigade i Centar za letna ispitivanja TOC-a,
a pored vazduhoplova moći da vide i sredstva radarske i raketne tehnike koja takođe baziraju na aerodromu Batajnica, a nisu iz naše jedinice. Je li to onaj trenutak kad oni mogu i da uđu unutra, pa mogu da se slikaju, pa mogu da glume, da su svašta, jel da? Eto, još jednog odgovora na ono zašto je ta manifestacija uvijek tako atraktivna. Pored ovoga statika što je rekao kolega, imat ćemo te priliku da vidite jedan minijaturni letački program. Evo, ovo prilikom želim odmah građane da upoznam. To neće biti nešto vida aeromitinga, jer aeromiting je ipak specifičan jedan vid manifestacije gde se prikazuju krajnje mogućnosti vazduhoplova, prezentuje se to neka komercijalna svrha. Ovaj put je jedan letački program gde će građanima prikazati šta mi to izvršavamo, ali će svakako iznad neba, tada iznad Batajnice, biti prikazani svi vazduhoplovi koje je kolega spomenuo, od MiG-29 preko MiG-21G4 do helikoptera, transportnih i borbenih helikoptera. Moram nešto da vas pitam. Znam da to uopšte nema veze, ali ne znam, gledali ste početak same emisije i čuli ste šta se desilo s Visarom. Imali su problem sa pticom i avion se vratio na pistu. Pretpostavljam da se to dešava i kad su vojni avioni u pitanju. Da. Nažalost, ornitološko obezbeđenje, stručni naziv za borbu protiv ptica, je jedan deo koji je sastavni dio svih vazduhoplovstava. Sudar sa pticama je jednostavno situacija gdje je vanredno nepredviđena i reagujemo u dotičnoj situaciji za konkretan slučaj kad se desi. Nije ni vojno vazduhoplovstvo pošteđeno toga, nažalost. Da ne zaboravimo da kažemo, bit će i padobranskih skokova. Tako je. Šta još? Biće padobranski skokovi na otvaranju, biće izložba statička, gde ćete moći da vidite, kao što smo rekli, već komplet avijaciju 24. vazduhoplovne brigade, letački program, sredstvo ratne tehnike, radarska i raketna sredstva. Pored toga, kolege su se pobrinule da naprave jedan mali istorijski kutak. Biće tu više varijanti aviona MiG-21 sa raznovrsnim naoružanjem. Pogotovo želio bih da napomenem da će i za ostale vazduhoplove koji su borbeni budu na izložbi biti prikazano takođe njihovo naoružanje. Divno, dakle, subota od 10 ujutru, pozivamo sve još jednom da dođu. Hvala vam. Priliku još jednom da sve pozovemo. Znači, ako dozvolite, samo zbog kratkoće vremena da... Mi smo na kraju. Ja bih vam dozvolila, ali bojim se da režija neće. Pozivamo sve Beograđane, znači još jednom da dođu, 19.10 pre podne. Hvala vam što ste bili goste. Dakle, od 10 do 14 časova 19. subota, dobrodošli. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Poštovani gledoci, ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra.